Thank you.
Ah, eso. Vamos, Lucas,
Acho que nem gostaria de falar com o outro.
Thank you.
Thank you.
Ruke, sudija, ruke, sudija, ništa. Mislim da su ga tamo faulovi dali gol. Ovo ima takvih slučajeva, ne znam.
Odakle vaše sve? Odakle? Da. Taj, taj. On je bio
Ciao,
Nikad nije kasno. Onda nije, ali onda moraš da otpevaš. Mene kad nema ovdje, ti znaš da je onda nešto ovaj... Moraš rekao se pozdraviti. Ne bi ni stigao još da nisam rekao da ću da ovaj dođe. I to sam sinove radim baš. I onda sam ovaj, rekao, ajde, ajde, rekao, moram da se nađem u 6 sati. Ajde, ću vam. Ajde, evo, ne mogu da prođem. Nekad ovo nije bitno, ajde. Ajde, posto. Došla i supruga je tu, znaš, ona ti je glavni
poslodavac, da znaš. Paja. Ajde, naš pricer.
Pa bolje sutra nego radnom danu. U 9, nije u pola 9. To je sigurno. Jedan. Da. A mogli bi. Hvala. Ajde, nije. Dječale? Nije mogu da zavljati. Zabušava, a? A tamo kad je ovaj dao gol, nije mogu da zavljati. Da. Ja sreći imam dokaz da dao gol. Thank you.
gačo, bre, polako, bre, gdje si? Evo, tebog kod je tuč s onim mirobacačom, jebog, jebog, te kako će kad bude igrao u caku? Nije navalo. Nije sin nego. Nije sin nego. Svi izmeni. Svi su promenuti. Ovo je druga da mi se uvijek. Ovo je troje. Sad će promenuti. Ja! Epa da nije! Idi. Idi. Idi, idi. Dajlo! Ajde, Strahinja, šta si sao, koji kurac? I ti? Jebem te usta i tebe. Ajde, uzmi tu lopu. Da igraš ko bakir. Ovo je tam. Jebem se. Ustani, ajde, ništa ti nije koji kurac. Ustani, ajde, ništa Thank you.
Oči! Saj, auče! Okolo! Da, prođi, prođi! Okolo! Saj, auče, bre, jebem ka uče! Da, si se bale, koji si kurac? Prođi! Prođi za lezi! Ajde!
Ajde, caki, ajde, državo! Šta vam radi, bre, kako vam tako da vam prolazi, bre, kao... Idi u gol!